bajki iz podzemlja. Dobroveče, dragi gledalci. Evo nas večeras, možda i u najtežoj priči od kad ja radim ovaj posao, a i ovo je možda meni peta ili šesta priča o ovakvim stvarima monstruoznim koje ćete večeras da čujete od moje gošće, o kojoj ću ja da diskutujem. I kada kažu kriminal podzemlja, prosto se postidim, ali kažem da mi kao kriminalci koji smo nekad odgovarali za krivična dela, ne da smo male mace, nego da smo prašina u svemiru naspram onih ljudi koji su neke stvari mogle da pomisle, a ne učine bilo kojoj živoj osobi. Pričavam o jednoj ženi koja je meni ispričala stvari kada pomislite da ste na dnu dna, kad nema više. Prokopate to dno, dođete do podzemlja, do Boga Hada, Boga podzemlja. I mislite, idete kod onog skeleđija sa dva zlatnika na očima, upakao i tu je kraj. Međutim, za moju gošću nakon toga je imao i nastavak. Kad ste otpisani od društva, kad vas od ranih nogu tuku otac, majka, svaki dečko u kome tražite spas i zaštitu, figuru, oca koga nemate, majke koje nemate ili dečka koga nemate, a voleli biste da imate, onda dođete u situaciju kakva je bila ova gošća. Ova gošća, ako kažem da je prošla pakao ili podzemlje, ili najgore bajke i basne podzemlja, ja mogu da vam kažem da to nije ništa šta ćete večeras čuti. Ona se zove Jelena Jevremović i dolazi nam iz Jagodine, Ćuprije, taj, hajde da kažem, pomoravski region, iz jedne manje sredine. Morate da me shvatite da sam pod utiscima, jer sam upoznao najveće monstrume u istoriji kriminala i našeg, i inostranog, i svetskog. Često sam imao priliku da pratim te situacije i sudbine, ali ovo je nešto posebno. Dobroveče, Jelena. Dobroveče. Ja sam hteo i vašim gledocima. Eto, mrvicom iz vaše jedne jezive sudbine i života da kažem i predstavim ovom narodu. Međutim, nije dovoljno ja kao neki voditelj, ajde, ne smatram se nekim profesionalnim voditeljem, ali večera ću pričati s vama kao čovek kome ste se obratili za pomoć, a ne da dajete ovde izjave da mutite vode ili da jadikujete. Tačno. Ja ne znam kako ste vi živi, vidim da niste zdravi, vidim da niste pravi i jako mi je žao. Podsećate na glumice iz 60-ih i 70-ih godina. Mlađi ste dosta od mene, a vidi vam se izmorenost na licu. Tačno. Jedne lepe, sredovečne žene, sa razvaljenim licem, u ožiljcima, sa polomljenim kolenima, sa toliko trauma. Kažite nam ko ste, šta ste i šta se vama dešavalo u životu. Počev od vašeg detinjstva. Pa ovako, pre svega da se predstavim, ja sam Jelena Jevremović. Trenutno živim u Gornjem Vidovu, u mom omiljenom selu, gde sam jedino bila voljena. Tamo želim da živim i da ostanem i da umrem. Jer tamo su me baka i deka voleli i tata jedino. Za mamu mogu reći da me donekle volela, odnekle ne. Nažalost.
Inače sam završila srednju medicinsku školu, opšti smer, apsolvent engleskog u Nikšiću. To je kasnije bilo, a umeđu vremenu su bile tragedije u najlepšim godinama, u godinama odrastanja, detinjstva, devojaštva. Što od strane oca i majke, što od strane nepoznatih ljudi od kojih sam samo tražila pomoć da prežije. Ili malo utehe, ili malo razumevanja. Međutim, ja na to nisam naišla. Ja sam naišla, verovatno, kako vi kažete, u to vreme sam izgledala zaista jako lepo i primamljivo svima. Svi su gledali da nešto od mene dobiju na neki način. X puta sam bila prevarena, ali im nisam dala da dopru do mene. U tome je srž problema, zato i patim. Zato ova duša pati, zato ovaj organizam pati. A najviše me boli što nemam porodicu koja me podržava. Rekli ste mi od početka ove tužne priče i mučene da su vas roditelji tukli. Da. Jedno lepo devojče, prelepo u stvari. Gledao sam i vaše slike i to. Ne mogu da zamislim da neko tako lepo, nežno, žensko dete uopšte može da grdi, a kamoli da bije, pa da unakažava batinama, pa psihofizičkim torturama, da tera do onog života u koji ste ušli, prosto neverovatno. Jeste, ali bilo je neverovatno da ja dobijem četvorku ili trojku. Bilo je neverovatno da zakasnim 10 minuta iz škole, osnovne. A recimo moja mama da bi nešto drugo prikrila ili sakrila, ocu koji je radio po čitav dan, isečenih prstiju i krpljenih prstiju, znači u svojoj fabrici nameštaja, recimo kaže, pa ona je zakasnila 10 minuta iz škole. Da bi možda sakrila nešto drugo, ne znam. Ili prijatelje koji su bili, kada moj otac dođe umoran, treba da mu se servira večera, da čovjek odmori, a tu su prijatelji, to jest neprijatelji, koji, što se kaže, bace kosku i nastane svađa između njih. Prvo moje sećanje na detinjstvo je crvena boja i krv. Oni su se tukli međusobno. Otac i majke? Da. Ja sam tako odrastala. I doživjela sam šok gde je falilo malo da jedne večeri umrem. Da nisu primetili da sam u stanju šoka. Kako je rekao hirurg, te večeri budem li povraćala, neću preživjeti. Vas je otac posebno i grubo tukao? Jeste. Za sitnice ko što su zakašnjenje iz grada? Da. Pa kakav crni grad. Grad je bio od 9 do 11, a pre toga je trebalo uspavati bratića koji je 13 godina stariji od mene. Pa sam ja sa 13 godina morala da budem i najbolja učenica. Ali on mlađi ili stariji? Mlađi 13 godina. Da, rekli ste stariji, samo lapsus. Ne, lapsus moj. Starija sam ja, znači od njega 13 godina. I on je meni bukvalno dato ruke sa 2,8 kg. Mama ga je uzimala na podoj, ali oni su radili, stvarali fabrike, kuće, poslovi. Svi nervoza, a Jelena je morala. Škola, jaslice, bebi pape, učenje, čišćenje kućenje, spremanje ručka kada oni dođu. Onda majka dođe nervozna s posla, vikne na mene i tako dalje, da ne mrdnem odatle, da čuvam dete, sve obezbeđimo. I na sve to, šta je bio razlog da vas otac premlaćuje? Pa eto, recimo, dođe moja sestra, tetka i kaže, teču, ja sam ju videla sa nekim dečkom, a ona samo da napravi, recimo, batine. Pa koji dečko kad čuvate dete? Gde mogu da bude dečko? Pa i ako sam izašla ispred zgrade ili u gradu, kakav crni dečko. To su bile samo drugarice pored mene. Ali to je priča. Moj otac je čovek sa sela koji se bojao priča, je bio u to vreme, je postajao moćnik jer je počeo mnogo da gradi, da stvara. I on nije žalo da se u njegovoj čerki, da kaže, sad prlja obraz ili kaže, ona je viđena, nikada nisam zaista. A i njemu da se prlja obraz,
pošto je ugledan i bogat i tako naravno. Dalje. Ali ja to nisam uradila, o tome se radi. On poveruje priči i onda me prebije. Ali to nisu batine sa dva šamara. To je majka gledala, ona nije branila vas od njega. Ne, ona se samo povukla. Koje je među prvim tajnama koje ste vi saznali od vaše majke ili od vašeg oca za njihovo ponašanje? Prva tajna. Prva tajna koju sam ja sama otkrila je da moja majka pije. Pije? Da. Alkohol? Da, ali ne pije sad dnevno ili svakodnevno, ili... ali pije kradući predveče, naveče. A otac je li je pio? Retko. Znači, ne može da radi, a da pije. Nije alkoholičar, kuća nikad nije Kažete trpela. Kažete, oni su se tukli. Da. Otac i majke. Da. Oko čega? Pa evo, recimo, jedan primjer. Kada sam ja imala nekih 4-5 godina, tata je volao malo da šara. Ta gospođa je pozvonila na vrata i pitala gde je tvoj tata. Sam rekla, unutra je. I onda je mama izašla i tu je nastao haos, potukli su se. Koja je bila gospođa? Ne znam, ne sećam se. Švalerka oca? Da, da. Majka je saznala da on ima švalerku? Da. A da li je majka imala partnere pored oca? Ja sam verovala da nije. Ali moje saznanje i ušla sam u taj isti stan, nažalost, je da je imala. I to je pred smrt moga oca. Moj otac je bio jako bolestan, krio je od mene, ukrao je auto i ranije me je povezao na autobus da bi mi ispričao ono što sam ja već znala. Da je ona bila sa njegovim najboljim prijateljem iz detinjstva. Taj čovjek je i noću svirao, znači kolima, zvao na telefon, proganjao moju majku, šta je dalje bilo, ja ne znam. Odveo me u svoj stan gde sam ja zatekla njen zlatni šal, njene opuške s njenim karminom. Razmešten krevet, strašno. Jelena, kaže mi, kada imamo takvu situaciju, nered između oca i majku, jedan drugog varaju, tuku svoju ćerku. Da. Okolo braća, sestre, šta već, nekako na neki način dodaju ulje na vatru preko tih, da kažemo mi, žargonski kuskarenja ili izmišljenje priče i kleveti o tvom ponašanju van kuće. Pa nekako beže u to da tebe kažnjavaju za neki ugled i obraz, a sami tom obrazu i ugledu, ajde da kažem, kaljaju status ili ga narušavaju. Ti odatle gde bežeš? Šta je tvoj cilj? Da izađeš iz te porodice, dođeš negde na miru? Jel bežeš ko baki ili deke ili si i dalje tu do onog momenta kad sam ja saznao da je tebi neki prijatelj od tvog ujaka poveo inostranstvo kod nekog strica ili ujaka? Ja ću samo na kratko da se osvrnem i da se obratim gledaocima, da nije bilo predivne žene, jake žene, samosvesne žene, Kristine Golubović, koje sam se obratila za pomoć u momentu kada sam htjela da dignem pre 10 dana ruku na sebe, smatrajući sebe bezvrednom, ona mi je odgovorila na e-mail i saslušala me na jedan način i pomogla mi je da dođem u emisiju i da kažem istinu koja me boli. Zato još uvijek sedim živo u te. Kristina, hvala ti do neba. Jelena, Kristina je moja žena i ona je i odgovorna da nalazi ljude koji mogu da dođu ovdje i da kažu bilo kakvu istinu. Nije me našla, ja sam bio. Koja interesuje ljude. Meni je jako drago da si došla ovdje i da možeš svoju sudbinu, svoju
istinu da podeli sa svima nama, da ljudi čuju da postoji... Gore od goreg, teže. Gore od najgoreg. Bolno od bolnijeg, da. Tebi je iz tvoje porodične kuće ili gde već, koliko sam ja shvatio, jer si jako brzo prelazila s teme na temu, da. Vidim da si uzrujana, vidim da se bori sa paklom, vidim da si suicidna, vidim sve ono što tera samo još gore u gore. Pa bi te zamolio malo da se smiriš, da povežemo konce, love će emisije dosta dugo trajati sa tobom, sve dok ne istaramo mak na konac. Pravna lica, svako ko treba, svako ko je normalan, ko je voljan da čuje ovu sudbinu i ovaj život i ovu priču, ispovest tvoju, mora da čuje i da raspravimo, da diskutujemo, jednostavno da izbacimo na svetlost dana, pa da ko je nadležan da to razmatra, da li je to normalno. Pa evo, kad budemo došli do one teme, gde si ti, izvini što ovo spominjem opet, i kopam tvoje najgore, najbolnije. Prosto i kao kriminalac koji povređivo ljude i sve živo i lako mi je bilo lošeg čoveka i da upucam i da ubijem i da prebijem, muka mi je da izgovorim. Tebe su silovali flašom. Silovao? Jedna osoba. Jedna osoba. Moj bivši dečko. I nikad nije odgovarao. Nikad se slučaj nije vodio kao takav. Nikada. Današnji ministar zdravlja te operisao kao hirurg. Današnji... Da, on nije sada trenutno, ali prošli, znači, ministar Lončar. Ne znam, zato što malo manje pratim politiku. Samo što se promenio, ministar Lončar je meni spasao, bukvalno, u poslednjoj sekundi, život. Ali mi nije jasno samo zašto to nije došlo do policije, zašto niko nije odgovarao. Ajde, idemo, jedan predah i meni je više muka, stegu mi se želudac. Idemo... Prijatelji i gledalci, idemo na reklame da malo ohladimo srce i dušu, pa se vraćamo brzo nazad. Dragi gledalci, evo nas nazad. Danas sam sahranio druga od 40 i nešto godina. Ostavio je dvoje dece sa poznatom sportiskinjom. Je izrodio dva velika i prelepa dječaka, zdrava, prava. Ne znam šta ga je nateralo da skoči sa zgrade i oduzme sebi život. Danas sam ga sahranio sa njegovom celom rodbinom i prijateljima. Pored puta gdje smo vozili motore i najbrže motore i najbrža kola 90-ih, 2000-ih i posle smo počeli decenijske robije koje je stoički izdržao, a nešto mu je kvrcnuo u glavi i danas ga nema. Jako tužan, dolazim ovdje u studiju, upoznajem ovu gošću koja mi kaže da je skočila isto tako sa zgrade da se spase od troje sileđija. Polomila je lice, razbila se sva. Možete da zamislite devojčicu u belom svetu koja skoči sa trećeg ili četvrtog sprata. Četvrtog visoke zgradnje. Četvrtog sprata na beton. Gola, polugola, u tuđoj zemlji, traži pomoć. Oni je prebace tugu i bedu na drugoga, pređe na drugoga i ostane i taj slučaj nerešen do dan danas. Ovo prelepo lice. Jelena, kad bismo nabrajali nesreće i slučajeve gdje si silovana, tučena, maltretirana i življavana na tebi. Koliko puta si čistu smrt gledala u oči i preživala je na neverovatan način, ja prosto kažem, ne treba se zovu bajke, nego bajketine iz podzemlja o ove emisije. I sve mi je više drago što postojimo da ovake osobe koje su bačene toliko na marginu postojanja na ovoj planeti, da ti kao, kad sam te video ovdje, kad sam ušao u studio, kao da te znam 200 godina, ali odmah sam osjetio da niko u životu nikada ti nije pomogao, pa da kažem, nič ono što se kaže. Ne. Samo zašto je to tako?
Samo, Kristine, moram te ispravim jednu stvar. Ja svoj obraz nisam dala. Ja nisam pristala da spavam, to jest pod pretnjom pištolja sa prigušivačem, sa tim sileđijama. Zato sam iskočila sa četvrtog sprata visoke gradnje, sa antverpenske zgrade. Ajmo, kako si dospela u Belgiju, a trebao je prijatelj tvoga ujaka da te odvede kod tvog rođaka u Austriju, da se skloniš od jedne nezrele atmosfere, oca, majke i haosa kod kuće u Srbiji, da odeš kod njega, da se zaposliš, da spremaš doručke, da pereš, da čuvaš decu za njih. I gde si završila? Ovako, ja sam se s ujakom čula. On je otišao za Austriju i rekla sam mu kakva je situacija. On je, znači, brat moje majke. I rekla sam mu da moj tata tuče mamu, da je počeo da tuče mene, da je bezizlazna situacija, da ne znam šta da radim, da nemam gde, da nisam pametna. On je rekao, povuci se jedno vreme, pomoći ću ti ja, koliko god da košta taj pasoš, nije problem, platit ću. Koliko god da košta na crno da te dovedu, platit ću. Tada sam imala svega 16 godina. 16 godina? Da. Dolazi prijatelj od ujaka. Dolazi prijatelj od ujaka, koji mi opisuje ujak od glave do pete i njega i njegov život i karakter i sve, i kaže, ja ću da ti završim za pasoš. I uzme i završio. Ja ću da to odvedem kod ujaka u Grac. Nema problema. Sedamo i odlazimo. U auto sa njim sedaš? Sedam sa njim u auto. Po priči da idemo... Kod ujaka. Idemo kod ujaka. Idemo bar bari, znači brodom. Znači u Grac ideš preko bar barija. Ali ja ne znam. Ja to ne znam. Njihova putešestija ne znam. Čekajte, ljudi, ovako da vam objasnim ja, pošto sam proputovao ceo svet i Evropu. Da biste išli barbari, gde tu u Italiju. Na drugu stranu, autoputem preko Beograda, ka Budimpešti, idete u Grac, Beč i u Austriju. Šta ćeš levo na drugu stranu sveta sa čovekom koji opisuje tvoga ujaka, u tančina, ti si dete od 16 godina. Koji je dozvolio čoveku koji se predstavlja za prijatelja tvog ujaka da ti maloletna sa 16 godina kreneš kod njega, kod nekog ujaka? Evo ako, ja zaista ne znam zašto se išlo preko Crne Gore, pa bar bari, verovatno zato što su manje kontrole bile. Tako sam razumela. On pritom vodi još dva prijatelja, jer su valjda krali u inostranstvu. To im je bio posao. Ja to ne znam. To nije bilo do mene. Moje je bilo samo da stignem do Austrije. Međutim, ja se posle Italije budim u Nemačkoj. Šta ću ja u Minhenu? Kad sam prešla granicu? Kako? Ne znam. Budiš se? Budim se, da. Šta znači da su to opili? Ne. Prešli smo u neki veliki džip. Čovek koji je plaćeno 1.500 maraka po osobi da se preveze. Ja dalje ne znam šta je on pričao. Nemački je pričao. Ja nisam pričala, niti sam znala nemački. Znala sam nešto malo engleskog. Sa tim, 16 godina. 16 godina dete. I ja u Minhen. U ovaj, Bože, kako se zove, u Berlinu. U Berlinu. U Berlinu. Otkud ja u Berlinu? Na kraj Nemačke. Ni na kraj pameti, znači. Gde te vode? Gde te je odveo prijatelj? Ulazim u stan. Prijatelj tvoga... Ulazim u stan neki i kaže, stigli smo. Ja pitam, izvini, ali mi smo... Austrija je pre Nemačke, koliko ja znam. On kaže, da, ali otići ćeš kod ujaka samo dok se sredimo ovde. Odvešću te kao što sam ti obećao. Međutim, nije prošlo par dana, mi odlazimo od onih vajnih kebapa kako prave i ja čujem neke cifre, 30.000 maraka u to vreme, drajci. Drajci, šta uzem maraka? Maraka. I? Ne razumem, ne znam o čemu pričam.
Vidim, oni mene gledaju. I meni, ova dva njegova prijatelja... Sada shvataš da si prodata za 30.000? Za malo da budem prodata. Za malo. Da nisu bila ova dvojica. Kažu, nemoj to da radiš. Pustio, to su bila braća Romi, dva Roma. Da, da, njemu. Oni su bili Čordano, ono, da, lopovi. Da, oni su lopovi bili tamo. Njemu su valjda pomagali, zaista ne znam. Nisam ali u ovoj u to. Prilici su tebi pomogli. Da. Nemoj, ono nemoj ćete prijavit ćete, prodaju ovom. Oni su njega tako napalili da on mene vrati u stan. I onda tu je počeo okršan i hteo i da spava sa mnom, ja se nisam dala. Prijatelj od Ujaka je hteo da spava s tobom. Da. Aha. Ja sam uzela stolicu na njega, pa sam dobila pesnicu, imam ožiljak ovde. Znači, nisam dala na sebe. Prebio te? Pokušavaju da me prebije, pa su je ovi nas razdvojili. Uglavnom, nije dobio to što je hteo, niti me prodao. Dalje, njih kroz desetinu dana hapse. Ovu dvojicu? Svu trojicu. Svu trojicu? Da. Ja ostajem sama sa jednom ženom i njenim detetom. Jer je neki rođak bio od tog Roma, u stvari rođaka i rođak, gde je bila pomognuta, da su bili pomognuti da budemo u Berlinu, u tom stanu. A da ne kvarimo njoj, jer je ona radila u medicini, žena, imala papire i rodila dete. Znači, samo je ustupila stan da bi on mogao da radi i da se od njega očisti preko, znači, da učini svom rođaku. Tako sam razumela. I ona meni, pošto oni završi, kaže, ja tebi ne mogu da pomažem dalje. Kaže, imam prijateljicu u Briselu, ako hoćeš da odeš za Belgiju, to je jedini način da... Ili kaže, ja, pasoš je moj uzet, zarobljen. Odlaziš odatle u Belgiju? Da. Kod koga? Odlazim u Belgiju kod te prijateljice njene i koja je bila, da kažem, od mene starije nekih 7-8 godina. I ona je tada u to vreme govorila flamanski, belgijski, kao što se govori u Belgiji. Dobro. I ona je završavala neke studije. Međutim, umeđu vremenu, kada ona nije bila tu, njen otac počinje i on, da kažem, da me startuje. Kažem, izvinite, ali ja vama mogu ćerka da budem. Nemojte, molim vas. Pa znaš, ti ovde ne možeš da budeš za džabe, ti ovo, ti ono. Ja kažem, u redu je. Jer nije problem da se nekako snađem, naučite me kako da odem do Austrije, do Ujaka, kome da se prijavim. Ja nemam ni jedan papir, šta da uradim? To je jedno vreme ćutalo, nekih desetinu dana, a tu u blizini je bio kafić gde sam ja čula da Srbi govore. To je bio jedan punačak, da kažem, dečko. Eto, u to vreme, ako sam imala 16, to nije imao možda 25, Miško se zvao. I ja kažem, izvinite, namerno da bi čuo, naravno, moje ime, da bi čuo da govorim srpski. Ja kažem, izvinite, ja sam Jelena. On kaže, ja sam Miško. Kaže, pa ti si Srbija. Ja kažem, da. I tu se upoznamo. Ja kažem, iskreno rekao, Miško, čime se baviš, šta radiš? Kaže, ma, nisu to, kaže, legalni poslovi, to su nelegalni. Mi, kaže, Srbi, dođemo, pokrademo, kaže, u inostranstvo, vratimo se u Srbiju, potrošimo, pa opet. Ali, kaže, ništa tako strašno. Kaže, šta je s tobom? Koliko imaš godina? Ja rekao, 16. 16? Kaže, otkud ti je ovde? Ja mu ukratko ispričam situaciju da sam prevarena, da nisam ni dospela do Ujaka, i da sam nekako došla do Belgije, ali da imam problem sa čovekom koji želi da ima intimne odnose sa mnom. Ja ne želim da bi ostala u Briselu. I on kaže ovako, ja mogu da ti pomognem? Da, jer mi imamo veliki stan, nas smo 4-5, da kažem, lopova, mi krademo, ti nama spremiš ručak, središ stan, opereš stvari, niko neće prstom da te takne, to ti obećavam, i sve će biti u redu. I vidjet ćemo da se snađemo za neki dinar, kad bude neka veća cifra, da uradimo pasoš, da odeš do Ujaka u Austriji. I javimo se. Se javim Ujaku da sam u Briselu, da sam na sigurno. Nekih mesec dana sam ja bila otprilike u tom stanu, zaista niko ni prstom, mladi momci, šta oni rade, to mene ne interesuje.
moje da očistim, da operem i tako. Niko, znači sve je bilo po pesu. Međutim, jedan odlazak Miška, neki dalji put ili posao, je mene koštao života. Mene samo Bog spasao i niko više. Jer prijatelj iz tog stana, računam prijatelj, mesec dana ti tu kuvam, spremam, čistim, družimo se i tako dalje. Kaže, ajdemo do Antverpena, koliko je to, ne znam, kilometra, 50. Koji su te merkali? Jedan, taj dečko. I kaže, svratim još po jednog druga, idemo, kaže, u Antverpen, kaže, kod jednog prijatelja na pići. Tamo, kaže, dok Miško dođe. Pošto sam ja se držala za Miška čvrsto, neko mi bio najpoverljiviji. Grad i Amanata. Ne znam, čula sam za to, ali ne znam. I? I mi odlazimo, ja ne znam, Antverpen, mrak. Sa jednim prijateljem koji je tu, biti se u tom stanu gde si služila. Da, prosto. Jedan usput. I odlazimo kod tog trećeg kize u Antverpenu. Mm-hmm. Kaže, on je malo stariji, kaže, voli da popije rakiju, da sluša narodnu muziku. Kaže, eto, kaže... Da se razgali malo. Kaže, da. Ti, kaže, sedi, ako ti dosadno zapali cigaru, sedi tu s nama, ništa. Što ja uđem, poznam se s čovekom, posedi. Međutim, nije prošla desetina minuta, on mene zove kad spavaću sobi, ja ne pojim. I čovek lepo vadi pištolj s prigušivačem i ovako, ispod i kaže, vidiš, ovo je spavaća soba. Nas je trojica. Izaberi da li ćeš sa svima nama da spavaš odjednom ili sa jednim po jednim. A ja nevina. Ja gledam, ćutim, ne sve ni da se vidi gde gledam, vidim prozor, ali sve je zatvoreno, sem jednog koji je na kraj sveta, poslednji mali, ovolicki. To je Stara gradnja, kao što je u Beogradu Stara gradnja. Znači, četvrti sprat. Ja kažem, dobro, reku, Miki, sačekaj, reku, ja ni sa kim nisam imala odnose do sad, stani, reku, nema stani, biraj. Ili jedan po jedan svlači se, nemoj da si nešto pokušala za sebe. Junak. Nema. A mangup samo tako. Veliki mangup, junak. Baš muškarčin onako. Što je najgore, lepo izgledao, mlad dečko mogao je da bira devojke. To su ti skriveni predatori. Divani. Bagra, monstruozna bagra. Da. I? I ja... Kaže, vrata će ostati odškrinuta, idem da popijem piće, nadgledat ću te stalno. Nemoj da si nešto pokušala. Pa šta da pokušaš ti, dijete od 16 godina, nevino u belom svetu? Sreća, u nesreći, to moje treniranje plivanja od prvog razreda i ta moja gipkost. Međutim, ja sam morala na foru da počnem da se svlačim, jer je on prodirivo prolazio, gledao. Svukla sam pantalone, ostala u donjem vešu, pa sam kao sedela ovako, u stvari ja sam merkala taj prozor. Kao sve sam na ovamo gledala, a prozor ovamo, da bi mogla tim perifernim vidom prozor da uhvatim. Da ošacuješ. Naravno. Ti si gledala taj prozor kao spas? Naravno, jedino, pa jedino otvoreno. Šta si razmišljala? To je četvrti sprat bio, ali tako? Ništa. Samo sam razmišljala, ja se nikom neću dati. Ma ko je taj? Mislim, da me siluje neko. Ne postoji, umreću. Ali neću. Neću nikom da se dati. Čekaj, ti si izabrala 99% koma bolje 9, smrt? 9,99 smrt. Da. Da. A si bila ti uopšte svesna sa 16 godina koja je to visina? Ne. Nije me interesovalo. Ne da na sebe. Ne može taj neko da mi ima kako hoće i kada hoće. A opet si doživljavala to, pre toga, te batinanja i to. Da. I borila si se i sad si došla u jednu situaciju da biraš. To je bila... Da izgubiš pa pored 90, batina koje ćeš dobiti. Dobrih 95% žena, eto, da ne kažem onih pet možda, bi sigurno prihvatilo da sa njih jednim spava, drugim spava, treći mirna bačka. Ja ne. I svi misle, svi koji su me pitali odakle ti ožiljak, ja sam rekla od udesa. Ne, nije od udesa. I ne, nije me niko isekao, nego sam se ja batila.
sa tog četvrtog sprata. Zapravo, objasni nam celu situaciju. Evo ovako. Dok je on to nadgledao, ja sam polako slačila pantalone, ostala sam u vešu, u majici, u brushalteru. Da bi bilo ubedljivije, i videla sam ga da špionira ovamo, on s jedne strane vrata ovamo prozor, a ja gledam u zid zapravo. U stvari gledam u prozor. E sad, da bi do Simsa došlo, koji je jako visok, maltene ti treba špagu da napraviš da bi se popeo. Ti da otvoriš jedan prozor pa drugi, to se čuje, već bi bila mrtva. Ne bi me niko tu, mislim, nema šta. Ni spaso, ni zvuku. U to međuvremenu, dok sam ja skidala majicu, ostala u brushalteru, on je tada prolazio. To je znači njegov poslednji prolazak, a moja poslednja šansa da navučem majicu i veš, da nisam skroz gola. Da kaže drugarima, evo sad će ona dobrovoljno. A ja izletela, znači pružila nogu, špaga, što se kaže, maltene, do Simsa, do gornjeg prozora, znači noktima, jagodicama, kroz prozor se protela i stojim sa suprotne strane gde nema Simsa. Gde stojim, bosa na prstima, visim. Na prstima dole i na prstima gore. I ovako, i odjednom, on se pojavljuje i svi oni gledaju mene, a ja u njih kroz taj prozor. Znači, gledam u smrt, opaliće. Agonija. U tom momentu ja se sedim, pada iz medicinske, koji je bio uzdah, da sakrijem rebra i tako dalje. I moj pad je bio u crnilo. Ne znam šta je dole, ne vidi, mrkli mrak, tri noći, dva, tri noći. Ja se bacam i padam. Na beton? Ja mislim da je to bila trava. Bilo je vlažno, ili zemlja. Sreće. Zaista ne znam. Da? Od straha sam se probudila. Ja sam u nesvesti bila. Koliko ne znam. Ti ne znaš? Ne znam, kako da znam. A lice ti je bilo razvaljeno skroz? Ja sam osetila vrelinu. I nigde svetla nema, sve je pogašeno, jedino mesečina. Zgrada je u četvorougao, zatvorena. Ja sam po toj mesečini gledala oce i prozora da bih lupala. Help, help, police, help, i lupala. Tu su se čuli neki Bosanci, ko je ovo u pola noći, što je ovo? Ja kažem, jao, vi ste naši, a ne mogu da pričam jer je ovo razvaljeno, otvoreno, sve. Cela vilica, usna, duplja. Da, ovo ovde cijelo. I oni kako su mene uvukli unutra u tu terasu, oni su videli tu krv. Ja hoću da pričam, ali ne mogu. Znači, vazduh izlazi tu i ovde, ne čujem se. I oni meni peškir, ja stavim, kažem, pomozite mi, čovek je hteo da me siluje, da me ubije. Kaže, ko je taj? Rekao, Kiza, neki mafijaš, ne znam. Jao, pobiće nam decu, pobiće vas, pobiće nas. Znači, on je bio lokalni tu sileđija, mangup, mafijaš, koga su se svi bojali. Ma da, verovatno, ne znam, zaista. Čim su tako reagovali? Da, ali baš... Znači... Jesu te predali njemu ili su... Ne, ne, dali su mi peškir da se ogrnem i dali su mi... kao onaj novčanicu metalnu, preko puta samog ulaza, kad se pređe pešački, je automat za telefon gde ubaciš novce i ćeš pozoveš policiju. Ali... Oni, znači, nisu hteli da zovu policiju, nego su tebi dali kovanicu, onako nakaženu i pustili te u tom šoku, u tom stanju na ulici da ti samo zoveš policiju. Toliko je taj neko bio uticajni jak, taj Kiza, ne znam. I ja izlazim u ulaz, polako se prikradam, vratim. Znači, bosa, ogrnuta peškirom, u gaćama i u majici. Sada stanu ti u glavi da oni ne naiđu. Tako je i bilo. Jer pošto su vozili Mitsubishi, svetla su se na gore upalila. Ja da provirim, svetla već ovako uperena. A deli me nekih 5 metara do govornice preko pešačkog. Ako krenem, zgazit će me ili ubit će me. Sreću, nesreći, verovo ili ne. Taksi prolazi, ali koliko onda prođe, toliko crveno.
I ja ulećem u taksi. To je baš bio zadnji sekund. Ne, to je bila... Sva krvava. To je bila situacija sudbine koja ti je spasila možda glavu. Da, upravo to. Oni bi morali tebe da otmuš tu opet. Pratili su me, što je najgore. I on ih je video. Gde te odvezu? U policiju? Direktno u policiju. Bravo. Jer odmah to skretanje je vodilo pravo ka policiji. Tako sam ja sutradan policiju i dovela na uviđaj. Ali je bilo tu blizu i jednostavno za pokazivanje? Jeste, jeste. Pa kako bi drugačije znala prvi put u Advedbenu noću? Ništa u policiji, prvo na ušivanje, evo to. I onda na engleskom, koliko sam mogla da im objasnim šta je bilo, gde je bilo, adresu, ne znam, kola znam. Jesu našli taj stan? Sutra dan su ga našli, kad sam ja videla koja je to visina, koje su to protivpožarne stepenice, dokle to ide, pa to se ne vidi čovek gore. Ja nisam mogla da verujem da se skoči. Kako si preživala to? Ja nisam mogla da verujem da se skoči. To su te bajke o kojima ja kažem da sam s 15 ili 17 metara skočio svuda na beton i ostao živ sa 17 iščašenja. Oni, jao, lažeš, jao, ovo. Pa slušajte sada, idioti, ovo, šta je žena preživjela u životu. Ali za to postoji dokaz, ja mogu danas, sutra da... Žensko dete sa 16 godina da skoči u bezdan sa četvrtog sprata, da pola lica razvaljenog i da joj se deše... Pa slušajte sad ove bajke i basne, pa se nađite pametni, pa da vas ja dovatim sa usranom motkom, da vam ja dam da li je istina ili nije. I kaže mi, kad je policija bila tu, je se ona vratila nazad, je se otvorili slučaj, su hapsili te ljude? Ja ne znam šta je dalje bilo. Na njima je bilo da uzmu moju izjavu, ta žena iz socijalnog, i da mi se spremi papir jedino do Nemačke. Ja se javljam majici, ne znam zašto, zaista ne znam. Ja mogu da ih kontaktiram kao što planiram u vezi ovog slučaja sutra da odem do kliničkog i da vam donesem listu i datum i vreme, ruptura sfinktera te i te godine. Što je nemoguće da se uradi tako ili onako, nego samo na nasilan način. Je li tako? Isto tako mogu da kontaktiram i ambasadu Brisela i da kažem Jelena Jevremović, jedan jedini matični broj, izvolite istina, izvolite izjava, iz te i te godine. Ja pričam bez grama laži. Nemam šta da lažem. Idemo opet na reklame, pa se vraćamo vrlo brzo nazad. Evo nas, gledaoci, u studiju sa Jelenom sabiramo utiske koji su jezivi. Nakon onog danas što sam sahranio mladog prijatelja, koji je izvršio samoubistvo skokom sa zgrade, sada čujemo da se Jelena, spasavajući od monstruma sileđija, nasilnika najgore vrste, sociopata i psihopata koji uživaju kad se žena muči i kada pati da bi sebi, ajde da kažem, učinili neku seksualnu ili drugu draž i zadovoljstvo. Ne mogu više ni da sastavim reči koliko sam potresen, iako sam sve to i gledao i slušao preko takvih monstruma koji su dovodili u zatvor, koji smo krvavo kažnjavali i batinama i maltretiranjem. Jednim delom onoga što su zaslužili zato što su se ovako ophodili prema vama ženama, prema drugoj deci, prema ljudima, a veruj mi, ni hiljaditi deo ili milioniti deo nisu platili onako kako su trebali, s obzirom da jedna 16-godišnja mlada devojčica na prevaru, naivno, odvedena u beli svet, ide kao skočica loptica od stana do stana po belom svetu u tri različite države. Italija, Nemačka završava u Belgiji, zatim pokušana da bude silovana od troje punoletnih lica, naoružanih, brutalnih, eminentnih u kriminalu ili ti u tom krugu polusveta i unakažena stižeš u policiju. Gde te policija dalje vodi?
Pre svega na pregled, na snimanje, da li je polomljena vilica, na ušivanje što pre, da se sanira rana, zatim su uzeli. Da, kažem, jedini prevodioc je bio na engleskom i to je to što sam ja znala. Pa što? Ti si srpkinja. Trebali da daju dolmeću ili prevodioca na srpskom? Nisu imali. Nisu. Ne. Nisu imali. To je bilo u pola noći. Za 16-godišnju devojčicu koja je skočila sa zgrade, pa bežeći od silova. Pa valjda sam dovoljno dobro znala engleski, pa im je to odgovaralo. Aha. Valjda. Mm-hmm. Meni je bilo najbitnije da nađu stan. Ali šta su mogli da nađu? Anglosaksonski ili germanski kreteni. Dobro, kažete mi sada, takvu nakaženu, operisanu, gde su vas poslali? Kući u Srbiju? Vi ste mi rekli da su vas poslali u Nemačku. Kojim povodom? Kod koga? Zato što nisu imali prava, ne znam zašto, da me pošalju dalje. To je takozvani pasovan zamena za pasoš, koji mi je bio samo za prelazak u Nemačku. Jer ja sam se umeđu vremenu čula sa mamom, rekla sam je da mi se desila tragedija i pitala sam je da li ima nekog u Nemačkoj. E sad, tu ima i taj scenario gde je mene otac tražio, a majka mi je rekla da me nije tražio. To je najteži deo priče svega pre njegove smrti. Pa čekaj, Jelena, oni se ne pitaju koji si ti vremenski rok van kuće, a nisi kod ujaka u Austriji. Ona je znala da sam u Nemačkoj, znala je broj. A mom ocu je rekla. Ma kakva Nemačka? Ti si preko Italije došla do Nemačka. Razumem. Dakle, u celoj priči Nemačka. Ne znam. Kako je to? Bazirana Nemačka uopšte? Pa bazirana je na prevari. I kako je moguće da ti se da pasovan da se vratiš u nematičnu Nemačku kad ti u matičnu Srbiju ili tadašnju Jugoslaviju treba da doći? Zato što sam stupila u kontakt sa mamom pa je rekla da ima od moje strine rođaku, zapravo sestru, koja radi u Nemačkoj kao medicinska sestra, da imam gde da budem i pa da se prijavim. Pa su oni garantovali i onda na osnovu toga si dobila papire. Da. Ok, to smo razjasnili. Privremene do Srbije, znači. Da što pre dođem do Srbije. Da. Znači, Nemačka, Austrija, ujak, Srbije. Ti završavaš u Nemačkoj kod neke kao rođakinje. Da, jeste. I su te vratili u Jugoslaviju. Ne. Ta u Nemačkoj mi je objasnila i njen brat koji je prelazio crnu granicu, takozvanu Bad Reichenhall, verovatno znaš, koja ide tipa Nemačka-Austrija ili Austrija-Nemačka, iza pumpe, preko šume, tako da sam ja nekih 3-4 dana boravila tu, dogovorila se... Zato što si imala samo pasovan do Nemačke. Naravno. I kao matične zemlje. I ti si sve ilegalno morala da se vraćaš do Srbije. Bez jedne torbe, bez ičega, bez papira, u jednoj haljini sa starkama. Tako unakažena sa gazama. Unakažena sa gazama, tačno. I ovaj... Pošto je mrkli mrak, kamioni parkirani, preskočim i žicu i pođem. Sa tim ljudima? Ne, sama. Niko mi nije otpratio. Rekli su mi gde da siđem. Otkud si znala put? Objasnili su mi gde da siđem, kojim autobusom, gde da izađem i posle toga gde da preskočim žicu. Ma ko ti je bre objasnio to? Brat od te žene koja je radila u medicini. Jer je on tako došao. Da ne uhvati maloletno dete od 16 godina unakaženo, koje je prošlo takvu travu i da vrate svojim roditeljima normalnim putem, nego mu objašnjavaju crni prelaz preko granica. Ne postoji drugačiji put. Prosto ljudi ili žena nije htjela svoj posao da ugrožava, jer je Srpkinja, da ugrožava. Jel te bogati? Pa ne znam. Ja ne mogu da kažem šta je. Samo znam kako mi je objašnjeno. Ovako ćeš doći do ujaka. I čujem se sa ujakom i on kaže samo dođi. Samo dođi živa, molim te. I onda mi je objašnjen taj crni put putanja gde sam ja krenula istu pola noći. Ali ne odem tom da kažem
G-tačkom već, nego odem dijagonalno kroz šumu. Nesvesno, noć, mrak, dva, tri noću, ne znam, jedan. Devojčice u sred noću. Od drva do drva udaram, dok nisam našla neku motku da bih ispred sebe kao slepac ovako. I do je si došla? Došla sam do puta koji je vodio ka Salzburgu. Kad sam videla put, meni je svanulo. I tada, ja mislim, bilo 3:30, 4. Prošlo je 2 auta, ja sam se krila. U jednu trenutku sam se pomislila, zašto bi se krila, stopiraću. Ja nikakvo zlodelo nisam učinila. Ja sam stopirala i stao mi je čovek i srećom sam mu na engleskom objasnila da idem za Graz i da mi je potrebno da dođem do Salzburga, do Hauptbahnhofa, zapravo do podzemne. Da bi došla do... Da bih došla do Graza, do Ujaka, da bi se desilo, pokazala sam mu gazu, on me razumeo, bez reči me je odvezo. Tamo je svitalo, međutim, i smena policije, ovamo blato na patikama od šume, brže u toalet da se to spere, opere, a nemam ništa kod sebe. Haos. Samo da mi ne traže neki papir, padanje, znači za glaviću zatvore. A ti misliš da činiš ko zna kako djelo, a ti samo želiš da se domogne spasa u vidu rođaka. Samo ujaka, tačno. Znači da uđem u prevoz koji ide do Graca. I? I uđem. E, onda sam imala još nešto siće, da sam mogla telefonom da zovem ujnu na mobilni. I dobila je i ona me čekala na stanici u Gracu. Neka spoljna, jedna od stanica, kao kod nas neka od stanica. Rekla mi je ime stanice i broj gde da uđem u koji, da kažem, tramvaj i tako dalje. Dođem do Ujne, dođem do Ujaka. Eto je već kamen sa srca pao. E si našla spas u toj kući? Pa, i jesam i nisam. Kako su vas dočekali? Zaista prelepo, ne mogu da kažem. Tada se rodio prvi sin Ujaku. Ispričali ste sve ovo što ste meni ispričali, njima ste ispričali. Da. Kako su reagovali? Uvijek tragično. Rekao je da će da bi ubio ovoga. Međutim, s jedne strane moja Ujna ga je uzela pod svoje. Čak je upala i u Jehovne svedoke. Ali oni su im nalazili posao. Oni su ih dalje, da kažem, provodili kroz život. Nažalost, mog ujaka, jedan Albanac u WC-u nekog restorana izbode, 31 ubod u stomak. Ovog ujaka kod koga si došla u Graz? Pre mog dolaska, naravno. Zato je ta Ujna i došla, koja ga je čuvala, previjala mu rane. Dobio je kasnije veliku odštetu, pa su kupili kuću. E, tada je dobio prvog sina Nikolu, koji je već veliki. Ja Nikolu nisam videla još tada kad je bio beba. Posle, da kažem, eto, mesec i po dva, smo otišli za Srbiju, izvadili pasovan, Ujak je garantovao i tako dalje. Pređi tugo na drugog, je li tako? E, onda sam nastavila, kad sam došla kući, zagrlila majku, brata koga sam očuvala, koji je od bebe bežao iz kreveca da bi zagrlio mene i vikao guši, dada, guši. Kome sam pevala pesme, neki novi klinci za koga sam živjela, koji mi je sve na svetu. Taj brat koji i dan danas čas jeste, čas nije na moje strani. Su moje oči, moj život. Kad ga niko nije čuo ni gledao, ja sam. Svom ljubavlju ovog sveta. Dolaziš kući posle jednog kruga pakla. Da. Ima ih više od 9. Po poznatoj knjizi Dantea i ja sam čuo o mnogima iz tvojih usta. Sada je kraj ove emisije. I mislim da taj prsten pakla koji si večeras ispričala treba da se zapitaju mnogi ljudi. Da sam mlađi jedno 20 godina,
da uzmem one moje rekvizite, da sednem u auto i da nađem i Kizu, da nađem i ono njihovo dvoje drugara i da nađem onoga lažnog prijatelja tog ujaka i da ti nađem i oca, da ti iskopam i mamu i sve koji su odgovorni da jedno 16-godišnje djevojče luta svetom, doživi ovaj pakao i da nikog ne briga, nikakva briga. Da nisi zavedena kao slučaj koji je trebao da bude silovan i koji je skočio sa zgrade da traži spas. Da nisi zavedena uopšte kao slučaj koji je abnormalno uništen psihofizički i ne shvatam uopšte kako živiš. Ja ću se odjaviti sa ovim mučnim rečima. Ne mogu više ni da sklapam tekst koji bih voleo da vam kažem. Ova jadna ženska osoba, ovo biće koje je propatilo pakao, će doći sutra opet i svaki dan, sve dok ne rešimo sve priče koje ima da nam ispriča u ovoj emisiji i da nadležni organi preuzmu sve mere, da se sakupe sve činjenice i da bagra, ološi i monstrumi stanu pred lice pravde i da dođu među monstrume kriminalno u zatvor i da budu na adekvatan način kažnjeni. Hvala vam na pažnji, na slušanju i na gledanju. Ljubim vas, laku noć i samo želim da vam se nikad to ne desi nikom vašom. Uživajte u životu i živite svaki tren kao da je poslednji. Ajmo, djecu, gde treba. Bajke iz podzemlja.